Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo nije Indirekt, nije ni sportska sreda, a ni prenos nekog velikog sportskog događaja. Ovo je muzičko-zabavna emisija u kojoj će domaćini biti Lepa Brena i Slatki greh, a gosti poznate ličnosti zabave, filma, sporta itd. Razlog što smo se okupili i što želimo da se zabavimo je konkretan. Prošlo je tačno 5 godina od onog trenutka od kada je na našu estradnu scenu stupila, ušla u varljivi svet šou biznisa, anonimna devojka iz Brčkog, Fahreta Jahić. Radom, upornošću, ona je uspela da munjevitom brzinom pređe trnovit put od potpuno anonimne ličnosti do poznate zvezde estrade. Treba još reći i ovo. Ona je danas, bez sumnje, prava medijska ličnost koja puni koncertne dvorane i stadion. I sigurno je da bi mnogi naši fudbalski prvoligaši poželeli da na svojim stadionima, na utakmicama, imaju bar polovinu gledalaca od onih koji dolaze na koncerte Lepe Brene, da se sa njom vesele i raduju. No da ne dužimo mnogo sa pričom, da počnemo sa muzikom, odnosno sa sećanjem na prve Brenine spotove, pa onda koncerte koje je imala sve do onog trenutka kada je u velikoj dvorani Doma sindikata u Beogradu serijom koncerata oduševila publiku. Muziku molim. Ovih dana ceo kulturni i nekulturni svet, sve visoke ustanove, dečji vrtići i ostali fakulteti proslavljaju 5 godina od postanka Lepe Brene i Slatkog greha. U stvari sad se vreme računa tako pre Brene i posle Brene. A o Breni čini mi se, osim što sam ja govorio neke lepe stvari prilikom raznih intervjua, simpozijuma i kongresa, najbolje čini mi se rekao o toj razlici među Brene od pre 5 godina i ove danas prelepe i tako to. Izjavio je najbolje i najlepše Mr. John Smith McDonald Douglas, odnosno Douglas, inače jedan od vodećih brenologa, doktor, inženjer, apotekar i house, ne znam, rekao je baš tom prilikom doslovce ovako. Joj, razlike. Drastične. Je resterai toujours dans ta vie, histoire
Kad je reč o Breni i njenom početku i dostignuću, ja mogu da kažem da je to vezano, jer kad sam ja u pitanju za njen početak i za prve neprilike koje sam ja imao sa njom, u tom smislu što smo mi boravili u Novom Sadu, imali svoje pripreme, imali svoj program i naišli smo na teškoće, jer u dane kad je ona pevala nije bio moguć pristup na terasi. Kad smo ljude pitali ko peva, čak nisu znali ni ime. Ja sam u stvari bio najsretniji kad ona ne peva, jer smo tada mogli mirno, staloženo da boravimo na terasi i da ostvarimo svoj program. Već tada se vidilo da se nešto dešava, neobičajeno. Ja jedno nisam znao ko peva, ali sam znao da se narod okuplja u takvom masovnom vidu, što mi je bilo iznenađenje. Već sljedeći put, par meseci kasnije, bio sam u Jugoslaviji i tad sam imao prilike da vidim kako se na jednoj javnoj priredbi ona ponaša i kako je prihvata publika. Gotovo nekako brzinom se pročulo da se radi o jednoj osobi, jednoj ženi koja izuzetno peva i tada su me pozvali prijatelji, mi smo familijarno pošli u Banju Koviljaču da otkrijemo jednu ženu koja sjajno peva. Tamo došli, ja sam Ćuto, svi su ovi bili oduševljeni, međutim bili su iznenađeni kada su primetili da između nas postoji jedno poznanstvo, jedno prijateljstvo i jedna srdačnost. Ne samo ona, nego i u pitanju bio ceo jedan orkestar. Tako da je to njeno promovisanje pred ljudima koji prate muziku bila najveća reklama, možda ne toliko u Beogradu koliko u Banji Koviljači. Kad je u pitanju Brena, onda davati u njoj mišljenje o njim muzičkim dimenzijama i mogućnostima, to svakako je stvar onih ljudi koji to znaju. Ono što mene kod nje impresionira i što izaziva poštovanje, to je njena izuzetna profesionalnost, jedna odanost poslu koga radi i vrhunska sposobnost samopotvrđivanja i čak bih rekao mogućnosti adaptacije i transformacije, čak i na sam repertoar. Tako da mene ne iznenađuje da ona može i drugo da peva i drugo da radi, jer njena savjesnost
i odanost profesiji je ono što trebamo uvažavati. Već u najavi emisije bilo je reči o Breninim koncertima na stadionima, koji su izuzetno atraktivni zbog velikog broja prisutnih gledalaca, kao i zbog neke nevidljive, ali jako i spontano uspostavljene veze između nje i onih koji dolaze da je vide i čuju. Ove slike govore dovoljno same za sebe. Brenina publika osjeća da ona svoj posao radi iskreno, da u svaku od svojih pesama unosi dušu i zato joj uzvraća poverenjem, radujući se zajedno sa njom. Koncert održan na gradskom stadionu u Temišvaru pred više od 50.000 posetilaca 1984. godine bio je u pravom smislu reči spektakl,
A oduševljenje koje je izazvala Brena pesmom Živela Jugoslavija može se meriti samo sa reakcijom publike koja prisustuje nekom vrhunskom sportskom događaju. Uostalom, uverite se i sami. Posao celo prepodne radiš i kad treba da naplatiš veli preko žirovnog računa. Te peti primerak te... Jao, virmani, ormani, porezi, prirezi je nema. Majstor Žika je ozbiljna firma, lova na ruke. Nego, gde sam ja ovdje? Pa, to je lepa Brena. Mora da je prepardoniram. Dobar dan, drugarice Breno. Dobar dan. Dozvolite da se pretpostavim. Ja sam Žika Pavlović, majstor za mehanizacije, kanalizacije i fine stvari. Draga mi je, draga mi, majstor Žiko. Pa, drugar, ostavite nas, vidite da radimo. Da već tamo. Šta vi radite? Ja kao ne radim ništa. Znate, ovi solelja reće, bradice, su zaguljeni 200 nasla. Kako da nam moj prijatelj Milan? Niko, znate šta? Da? Imam jednu molbu, da kad budem ja naplatio, znate, ove pare za moje preduzeće, da se vratim pa da otpevamo nešto zajedno u duetu, da se ja pojavim na TV. Važi, majstor Žiko, važi. Dolazim, dolazim, važi, Žiko. Au, pa ovo je, pa ovo je, kidi, begaj. Ponovi mi više puta da sam ti jedina.
piše da vole ti, nikog nećeš više. U srcu se tuga skriva, nisam više puna sreće kao što sam bila. Naravno, svi vide i znaju da ovo nije Milko Đurovski, već je ovo Milko Đurovski, specijalni gost Lepe Brene. I odmah pitanje za Milka. Milko, reci nam, ali pošteno, šta su pevali navijači Partizana kad si prešao u crno-bele? O, nama je najbolje. A šta bi pevali zvezdaši da si ostao u crnoj zvezdi? O, i nama je najbolje. I još samo jedno pitanje, šta bi trebalo da nas dvojica kao gosti Lepe Brene pevamo sada ovog časa? O, nama je najbolje. Evo, Brena utrčava na teren. Čekajte, vola ljudi, ovdje kako je to pesma? Ovo je tvoj specijalni gost, Lepa Brena. A, bravo, bravo. Ona je ovo bukla zbog tebe Partizana u dresu, znači poznato je da ona igra za Crvenu zvezdu. Dobro, Milko, koja je ovo pesma? Ja ovo pesmu nisam nije čula. Ovaj, nisi čula, kako pa, nije, pa to je hit u cijeloj gosti. Svi peo i bre, pa svi peo, pa listama, pa to. Pa daj da čujemo tu pesmu, sad svi evo, da zapevamo. Evo, ili imamo not, ima, a da, ja sam nosilac notnog materijala Milka Đurovska. Moje zanimanje, nosilac notnog materijala. Može, oni će to za sat. Evo, mi ćemo da igramo na male guliće. Breno, mi igramo na pola sata. Samo pola sata, pa ovdje malo da. Može, Milko, dobro, evo, čestitam, čao, ja imam neki, imam jedan drugi što mora ide. Noća zatvore, tada je nama najgore, kada se krčme sve, noća zatvore, tada je nama najgore, nemam gde, ti si sve što mi ostaje, s tobom je meni najbolje, nemam gde, ti si sve što mi ostaje. Najbolje, o,
najbolje, o, nama je najbolje. Dok nam ne slane, s tobom je meni najbolje. O, nama je najbolje. O, nama je najbolje. Vreme je da se sve stvari promene. Ovako se više ne može. Vreme je da se sve stvari promene. Ovako se više ne može, o, nama je najbolje, o, nama je najbolje, o, nama je najbolje, o, najbolje. Kuću staru, kupi novu dugmetaru, ja ću sukni od najlona da dođem do mikrofona. Ja ću sukni od najlona da dođem do mikrofona. Lova, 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 pada će sa krova. Suknjom sitno, okicama kres, pravit ćemo disko u nebes. Suknjom sitno, okicama kres, pravit ćemo disko u nebes. Uspiralo imotiku, narod voli erotiku, obuci me minimalno da se vidim maksimalno. Ti me minimalno da se vidim maksimalno. Lova, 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 padat će sa krova. Suknjom sitno, okicama kres, pravit ćemo disko u nebes. Suknjom sitno, okicama kres, pravit ćemo disko u nebes. Sad smo pravi veseljaci, pevači smo narodnjaci. Sad smo pravi veseljaci, pevači smo narodnjaci. Lova, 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 padat će sa krova. Suknjom sitno, okicama kres, pravit ćemo disko u nebes. Suknjom sitno, okicama kres, pravit ćemo disko u nebes. Lona, da dođem do mikrofona. Lova, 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 padat će sa grova. Suknjo si i ti. Izbacite čoveka napolje, molim vas. Kuj to kaže? Po mene bre lepo bre na pozor, da pevamo zajedno u duetu kogod slavuje. Tako, drugarice bre? Tako da ne. Mislim, evo, dragi naši prijatelji, da bi bio red da vam predstavim našeg večerašnjeg gosta. To je naravno Dragomir Bojanić Gidra. Gidra, dobroveče i dobro nam došao. Bolje vas našao i da pozdravimo momke iz Svatog greha. Breno, ja sam u jednom filmu igrao vas. Da? Pa sam sad došao da vas zamolim da za moju dušu otpevate jednu pesmu. Kako da ne? Samo koja bi to pesma bila? To koju, a? To me zanima. Znaš li ti šta je Karasev Dah
i to i težak, golem karasezah. Ete, o tuj bolest ja volujem. Eve, ostare, a još se ne nažive, ne naceliva. Još mi za lepotinju i ubavinju srce gine i vene. Znaš li, kad se pođe od Karakule na Bilaču, Preševo i Skopje udari, mesečina. Šar planina u nebo štrči, a pod njuma leglo mrtvo i pusto koso, mesečina. Drum prav carski, po njega se rasipali hanovi seraji, bašće, česme, Martinka mi u krilo, a konj, Dorča moj, ide nogu pred nogu. A čalgidžije što gi povedešem još od Bileški han, idu pozadi men i svire tnko visoko. A iz bašće, kude mlade žene i devojke oko šedrvani na mesečinu oro igra, grneta sviri, daire se čuju, pesma se čuje, i to ne pesma, srte glas, sladak, mek glas, sladak kao prvo devojačko milovanje i celivanje. Pa taj glas ide, penje se, sa smesečinu se lepi i na mene ko melem na srce mi pada. Ete, tu i pesmu, to i vreme da mi poješ. A to i vreme više ne doći. Eto, za to i vreme ću ja bolan da umrem. S otvoreni oči u grob ću da legnem. Pojkoštan žal za mladost, za moju slatku mladost. To mi tako ništa otide i vrgo ostavi. Pojkoštan, moli gu, vikaj gu da mi se samo još jedan put ke vrne, da gu samo još jedan put osetim, pomiriš, pojkoštan. Da znaš, morimo me, ako vi još koji put zatreba Žika Pavlović, slobodno me zovnite, ja ću sa puno srce da dođem kod vas i da snimim što hoćete i koliko god hoćete. Momci, doviđenja. Ćao, Gidra, prijatno. Te je večeri blistala u novoj haljini i cipelama boje zlatnih kajsija, aha. Žurni odjek koraka, za njom miris parfema, tiha strepnja od prvog sastanka, aha. Bio je 8 sati, i već sam kasnila, a novi se znoje oči. Kolje u krudima, bukane u strasti puću, dok gore ulice, držat ću u ruku. Hey, hey, da ćače, nam
godina, kolača i otrova, ona žuri na mesto sastanka, aha. Gorda kao kraljica, gazi lice meseca, ceo život u jedan zamak kukova, aha. Bilo je 8 sati i već sam kasnila. Breno, hoćemo li malo da pročaskamo? Samo sa tobom to ću da radim. Ali važno je da ti postavim neko malo nezgodno pitanje. Sicile, sil, svako doba važi, ma znam. A sećaš se pre 5 godina tvoja pojava u mojoj emisiji bila je pravi bum. Šta ti kažeš na to? Bum, cile, bum. Mogu ti reći da izgledaš lepše nego ikada. Kako ja tebi izgledam? Odnosno, kako bi me recimo opisala onima koji imaju ton, a nemaju sliku? Nisi kao ranije. Kako to misliš? Kosa ti je crna, okice zelene, a ramena snažna ko što vole žene. Hvala. A šta kažeš o sebi? Momci kažu da sam fine građe. Dobro, momci, a šta ti kažeš? Vrela sam ko Afrika. A kad plaćaš porez? Ljuta sam ko paprika. Čuo sam da slabo stojiš, mislim, finansijski. Zašto? Dečku mi je školarac, pa mu šaljem džeparac. Dobro, a šta je tvoj hobi? Pa kao što vidiš, joj što volim uske pantalone. A šta bi mogla da poručiš ovako javno Bati Živojinoviću? Bato, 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 ti si moj zlato. A Bobi Živojinoviću? Bo, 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 bo. Za Šabana Šaulića se priča da je najbolji. Šta ti misliš? Moji Šabane svaka čast. Za Šekularca kažu da je nekad bio najbolji i on očekuje tvoju poruku. Dovešću te šeki do prozvučnog štava. Nema smisla da preskočimo Đorđa Balaševića. Reci. Đorđe, Đorđe, slatak si ko dođe. Priča se ipak da mene najviše voliš. Lažu te dušo.
Savet za mlade pevačice koje studiraju za lepu Brenu, šta je tu u stvari najbitnije? Suknja u sinokicama kres. To je sve. Šta kažeš za ovo naše ćaskanje? Zbog tebe ću Mićo izgubiti glas. Nećeš, imam još samo jedno pitanje. Šta bi mogla da kažeš za ono vreme pre stabilizacije? Dobro bi nam došli oni dani prošli. I još, ako bismo mogli da čujemo još jednom onaj tvoj najnovi hit. Slobodno se može reći da je maratonski šou program Lepe Brene i Slatkog greha u dvorani Doma sindikata, koja je iz večeri marta bila ispunjena do posljednjeg mesta, predstavljao ili najavio i početak sezone u 1900. Vizije Novi Sad snimala je iz večeri u veče sve ono što se tamo zbivalo i evo pokušaja da se prenese bar delić te nezaboravne izuzetne atmosfere. Pogledajte. Thank you.
šeki, tako ti nama. Koji su te šeki, kako zjaškog štana. Ej, šeki, šeki, tako ti nama. Šeki, ko prosječkog štaba, dovešću te šeki, ko prosječkog štaba. Samo na nju mislim. Na što mislim? Da ću da prođem kod nje ili će da mi udari nogu. Gdje bre da prođeš? Kod Brene ili će da me otkači. Ti si bre već otkačen. Bog te vidio pa ja živim sa ludakom. Halo? Molim druga Pantića. Treba ga Brena, lepa Brena. Evo, već su počeli da te zezaju. Kome zezaju? Ko se to bre zajebava ovo doba? Halo? Ste vi, drugarice Breno? Pa zar ste već u našem gradu? Veoma sam prijatno iznenađen. Ma kakvi kasno, zelo sam budem svako doba dana i noći. Molio bih vas da mi date vaš broj sobe i broj telefona. Samo trenutak, lepo sam daj olovku i papir, brzo. Sad ćemo odmah. Ovaj poludeo potpuno. Moram što pre da vas vidim. Lepo samo ćeš da daš olovku ili nećeš? More, daću ti ja ludačku košulju. Vidiš da te zezaju, budalo. Lepo samo, nemoj da brišem patos tobom. Sam imam patos. More, prvo ću ja da počisti patos tobom. Halo, ne mogu da nađem olovku. A ću da zapamtim, imam izvanrednu memoriju pamćenja. Dakle, babo, ja ću ujutru da dotrčim do vas. Pa da, onako u skavicu da se lepo o svemu na tenane dogovorimo. Samo, patos! Ja! Samo, patos! Ovo je posao! Ja samo! Halo, Pantiću? Čujete li me, Pantiću? Ja! Samo, patos! Ne čujem vas. Ja vas odlično čujem! Kva Brena, kakva kapica, budalo matura! Majmuna od tera, dovode u sred noći, majmunčino jedna! Že, Pantiću, šta se to čuje kod vas? Neko nam se meša u vezu. Smrti makram! Evo, sad je sve u redu. Pa šta ćete, takvi su naši telefoni. Sad vas odlično čujem. Možemo da ostanemo samo jedan dan. Ma nema problema. Pa sve je spremno. Sve. Prijatno. Laku noć. Jo! Pantalone, takve nose samo primadone. Joj, što volim uske pantalone, takve nose samo primadone. Od sokaka do sokaka, sve uzda si od momaka. Šta je slađe od šećer bombone? Uski pantaloni, uski pantaloni. Šta to krasi moje mele mene? Pantaloni, uski pantaloni. Uski
što se reko nađe. Momci kažu da sam fine građe, da sam cura što se reko nađe. Od sokaka do sokaka, sve uzda si od momaka. Šta je slađe od šećer bombone? Uski pantaluni, uski pantaluni. Šta to krasi moje bele nove? Uski pantaluni, uski pantaluni. Da li su lepše none ili su lepše uske pantalone? Pitaju me da li su lepše none ili su lepše uske pantalone. Od sokaka do sokaka, sve uzda si od momaka. Šta je slađe od šećer bombone? Uske pantalone, uske pantalone. Šta to krasi moje me? Pantalone. Poštovani gledalci, da kažem još i ovo. Predstava je završena. I nadam se da ste bili zadovoljni gledajući ovaj program, isto koliko i celokupna televizijska ekipa koja je imala izuzetno zadovoljstvo snimajući lepu Brenu i njene goste. Prijatno večer.